Ćao ljudi, evo danas da vam pokažem moju novu figuricu od Infinity statue, što sam nabavio, Marti Mystere iz 2008. Napravljeno 379, moja je 74. i 30 cm visoka. Ajde, pokazat ću sad figuricu. Evo je, znači, meni je odlična. Možda je mogla samo malo bolje glava, ali u fazonu ja sam zadovoljan sa ovim. Plus, naravno, ovaj kompjuter je odlično napravljen. Meni se sviđa. Ovo je moja četvrta figurica od Infinity statue. Tako da ja već imam Ken Parkera. Jako, jako lepa. Naravno, Martin. Moja najvrednija, najumiljenija, naravno, Zagor. Koju sam već pokazao. Već, na. Pilot, naravno, Mr. No. Također jedna od lepših. Bare meni. Kažem, ovo je četvrta, za sad imam četiri. Uskoro bi možda mogao da nabavim još i Texa, pošto su još relativno cene su visoke, ali nisu previsoke. Corto Maltese i Dylan Dog od Infinity statua, znači cene su nenormalno visoke, tako da to o njima uopšte ne razmišljam. Za sad imam ove četiri, možda još nabavim petu figuricu Texa i to je to, više nego dosta. U svakom slučaju za sad, iako ne nabavim, meni dovoljno i ove četiri. Lepo izgledaju, tako da šta reći za ovo. U svakom slučaju, Martin nije loš, nije loš. Zahvaljujem naravno mom prijatelju Ivici što mi je nabavio ovo, koji mi je pomogao isto i za Zagora, tako da svaka čast. Nabavio sam dve važne figurice. Plus imam naravno malo figurice od Star Warsa. Medaljica od Texa. Imam Boba Fetta, Sonika, Himena, Texa naravno, Hulka. Dobro, ovo nisu kvalitetne baš figurice kao Infinity statue, ali lepo izgledaju ovako. Zanimljivo. Naravno imam figurice koje sam već pokazao, naravno od prijatelji, neprijatelji od Texa. Nisu mi svi trenutno ovdje, ali uskoro ću da donesem i ove ostale što mi fale. Hulka, kako se okreće. U svakom slučaju nije loš ni Hulk, nije nešto ni puno love, ovako lepo izgleda, tako da morao sam da uzem i njega. Naravno imam... opet kažem Star Warsa, malo Funko, što ne razumijem zašto sam i uopšte uzeo, ali dobro, kao da sam neki klinja. Ovdje imam nešto isto Star Warsa, malo Texa, Yama i naravno moja omiljena Witcher, koju sam već naravno pokazao. Ovo Guns N' Roses, ovo neću pokazivati jer je smiješno, tako da. Da, naravno, izvinjavam se, da ne zaboravim Zagora ponovo, također je jedna moja obinjena. I to je to. Ništa, kažem, četvrta figurica, naravno s ovim ostalim figuricima, treba mi stigne još nešto, nadam se petoj figurici uskoro, ne znam tačno kad, ali kad ispade nešto povoljno, ja možda nabavim i Texa i to je to. Za sad, ove četiri figurice, više nego dovoljno. Ništa, to je to za ovaj video, pozdrav ljudi!